po lupam rolet ili nešto. Ajde se vratimo samo na sekund na ove prankove. Bio je, kad smo bili klinici, popularan Remy Gaillard, Francuz koji je radio prankove i na policiju i zajebavao je ljude. Francuz? Da. Ali to onaj taksi što je snimao film? Ne. Nije to tečno? Ne, ne, ne. Lik je snimao bukvalno klipove. To je YouTube, ja mislim to film, da. Na YouTube-u, preobuče se u puža i ide po auto. Ja ovo znam za to, ali dobro, tu foru su prekopirali po celom svetu. Da, i mislim, on je radio milion takvih stvari koje su stvarno bile simpatične, bio ih i policiju, kad zajebava, šutira im lopte, gađa policiju loptama, dobro, pa ga hapse. Mislim, prvo, možda zato zbog toga što je zajebavao policiju, gde stvarno ga hapse. Ali to je bilo simpatično i njega su svi smatrali herojem naroda koji se bori protiv sistema. Prvi je krenuo u to vreme, verovatno, iskreno ne znam, nisam pratio, ali mogu da ti dam primjer kod nas, recimo, eto, ne znam, dobra je to fora, to mi je okej. To je baš ono, muda, želja, to ti ono, aj uradi to, brate, ono, ja ne sam te, ja ne mogu da to ti uradim. Dosta youtubera radi te neke, imaš youtubere koji su i pre radili te prankove, ja ne mogu da za to, ja nisam youtuber. Jer nisam dugo u tome, moraš vremenom se ti opustiš. Ja kad sam priklip snimao, ja sam se brzo ono, sam breznao, pričam u mikrofon. Sad mogu radim šta hoće, mogu snimam poređa, hoćeš. Nije mi problem, vremenom stekneš tu naviku. Znaš ko je po meni dobro radio te prankove, dok je bio youtuber, više nije, sad je tiktoker. Janko. Ima je prank, ono, to sam pišao smeha. To je meni, prosto, ali, tako ga zamišljaš, budala je lik. Znači, ono, on ti je lik koji, ono, onako malo polupismenje, ono, izvranje je, malo čudno priča, znaš, ono, ispucao čudno, nije se adaptirao na ovde, na BG, ono, ispucao neke reči, ono, katastrofa, ali to mu dobro stoji, baš je fan da ga slušaš, znači, ono, i on imao, ono, bre, kad je upao kod Kineza, ušao je kod Kineza, izašao i zaključao katancem Kineza unutra. Ja sam pišao smeh. E, onda ima deo klipa da je fejkuje da ga bije lik. E, to ja popiznim i kažem, brate, koji si ti debil? Što to uradiš na kraju? Na infuziji se sliko. Brate, pa ono fake tuča. Brate, ali ako već fejkuješ, zovni nekog da te dobro olomi od batina, žrtvuj se za klip. Da ne mogu da provale da je fake. Slikaj se za story batu, stvarno si izotvoren. To je to ako ćeš to radiš. Znači, naprave pola i onda usere, brate, drugu polovinu. Ali to je bilo doktorski meni, znaš ono. Zatvara Kineze, katanac, vrata. Oni do vrata dolaze, kucaju. Ono ovako pokazuje, ne, ne. Ja sam, to je meni baš fan, recimo, dobro. Ne znam, ima dosta dobrih stvari na našoj sceni je bilo, recimo, eto, ne znam, evo, recimo, i Jasaštan, kad sam bio mali, ja s to volio da gledam. Imali su mi neke, ono, fan stvari, kad sam ja bio baš balavac, 4-5 razred, ono, top 5 stvari koje ne volim kod roditelja, meni je to bilo, ono, kao gledam i, ono, meni je to kao zanimljivo bilo, ne znam, što. Sad ne bi upadio u životu, jer je za decu, jer sam ja bio dete. Ali ostao na tome, nije počeo da kocka. I prešao na kocku. A i kažu ljudi, mislim, eto ti i taj Jasaštan i Dex Rock, da je moderni Branko kockica. To je to, jeste. Radi kontent za tu decu. To je to, GG, najbolje pare. Najbolje pare, najbolji prolaz, niko te ne zna dobiti. Znači, to je samo ta deca, buraz, ono koje nema, tu da se dig ređeš i ćao. Znači, to je okej po meni. Ali ta deca ginu za Dex Rockom. Ginu, ta klinci, oni, ja ne znam, recimo, ja ne znam, ja kažem ti, ja ne pratim to toliko, ja ne znam sad, neću da lupam, ja pričam šta znam i šta mislim, kako ja mislim, kako gledam na stvari. Ta, o isto i Serbian ti to bio, brate, Serbian Gim, ovaj, iz Čačka, Bogdan. On isto to bio, brate, za klinci. Pa se povuko ovo, ono, brate, znaš, ono, pa ti imao nešto, imao neke kanale, da li za strano tržište, da li ovo, da li ono. Objasnio za tu decu, ali, znaš što je dobro, što ja volim, kad oni ostanu tako dosledni. Kad on nastavi da radi za tu decu ili ne radi više, brate, ali zamisli Serbija na koju bi sad, brate, upalio stream i kocku na streamu. To bi bilo dno dna, brate. To bi baš bio problem. Iskrivila bi se slika o njemu. Brate, pa to bi bilo katastrofa. I da propadne, da ostane bez love, da sve ono, znaš, ono, baš bi bilo bez veze. E, si primetio, recimo, da postoje tako stvari tipa Naruto anime? Dobro. On je bio za decu. Ali ga ono... Kad sam ja bio dete, i onda je odjednom se pojavio Shippuden, jer oni znaju da ja, koji sam se navukao kao dete, sad moraju da naprave seriju za tinejdžere, malo za starije, jer sam ja, ta cela generacija je odrasla na tome, pa onda ga prilagođavaju tako, Ja nikad nisam gledao Naruto u životu, gledao sam ga pre, ali nikad nisam gledao, nisam im usao da gledam to. A to je primer sam. Primer ti dajem, a sad ću ti ja prebaciti Dragon Ball Z. Da, eto, recimo to isto, da.
ovaj, kako se zove glavni lik iz Dragon Ball Z-a, bre, ovaj. Vidi ga, vidi ga. Vara se da ga pesu, vara se da ga pesu. Gde ćeš to? Vara se da ga pesu, malo para, bre. Gde ćeš meni to? Meni je to bilo, evo, juče sam bio u Gamesu, išao da kupim Pikachu. Aha. I da nađem Dragon Ball Z, ono, nešto. Meni je, razumijem što će, mora da ti, naravno, mora ti nastavi dalje. Ako ima budžet, ako dobro rade, ako je dobra statistika, on ima uslov da ti nastavi dalje snimanje toga svega. Što ti ne bi nastavio dalje? Po meni, dosta ljudi koje znam, koji su, bre, ono, znaš koliko bre ljudi znam, koji su, koje kakvi, bre, ono, znaš, ono, dileri, bre, krimosi, neki nešto, ono, sede kući, bre, gledaju Gokua, bre, razumeš? To je meni možda prejako, to mi je mnogo jako osjećaj. Taj, ono, mentalitet da ti možeš da gledaš to, možda gledaš, ne znam, sad dokumentarac o, ne znam, ono, o zemlji, ali ono, isto vrijeme gasiraš ovu priču, lupam, ono, taj, ono, okej mi je to skroz, meni je to ta cijela, cijela taj trip i ti anime, ono, mnogo ima dobar prolaz, generalno, ovde, kažem, ja nisam to toliko nekad ništa, specijalno ništa pratio, nikad nisam imao neke uslove da gledam. Ni, kad sam ja bio mali, to je bilo na onoj Ultra i to nešto, neki mali broj epizode bio, da bi ja nešto baš posvećivao svoju pažnju preko interneta da guvam i tražim, nikad nisam nešto kao baš preterano ispratio, ali sam uvek voleo. Kad se sad u Fortniteu pojavio ceo bundle skinova, lupam, ja igram tu igricu, to je jedina igrica koja igram. Jedina mana te igrice je ono što su kidovi ono, do 9 godina, ono, da će ti izludiš, ono, imaš par svesnih stila, ali ono, znoje se kidaju, nemoš ništa da radiš. Sad kad je bio bundle taj Dragon Ball Z, to skinovi, koji su već sve sam pokupao, ono, odmah sam, Ja sam 200 eura potrošio za 7 dana. Samo da bih pokupovao, jer sam baš eto to opčinjen time. I sad kad imam, mnogo lepo osjećaj kad imaš, kad zarađuješ i kad možeš sebi da priuštiš nešto tako banalno iz fazona, da kupiš sebi igračku neku. Da Yu-Gi-Oh stoji. Karte. Dan danas imam originalno špilo od onog Jadena. Kada sam isto tim Blade-Aidovi kad su bili, ono, znaš, ono originalni, ono, na trovu što se prodavalo. Sve to nekako, ja to, sve to lepo kad si ti dovoljno normalan, dovoljno svoje vreme imaš raspoređeno da radiš, da se baviš svim u životu i da imaš tu neku svoju fazu, komfort zone, kad možeš sebi da priuštiš da te kupiš, te pogledaš, te ovo, te ono i da ti sve to interesantno. Da kupiš sebi ono što nisi mogao kao mali, jer nisi imao pare, jer tad ti je bilo ih preskupo, nisi imao uslov, nisi imao gde da kupiš. Ono, neki dan sam borac bukvalno bio s nekom ribom, brate, ono, bilo me sramota, ono jednom je rekao, ma bolje, kurac, kaj stani ovdje samo da kupim nešto, imate, dobra, imate Pikachu. Kaže, ova žena me gleda, ja ušu unutra, ova papirama, nemamo. Ne, kako vre nemate, bre? Ili to šifra za nešto, sine? Nije, to je nego, da, bukvalno, a riba me gleda, kao, šta straži ti sad, šta je to? To ne mali, kao. Mali žuti, ono. To, da, bukvalno, tako da, ono, ne znam, ja volim te stvari i podržavam sve, ono, likove i sve, vrate, starije, ono, generalno, ono što ima torači koji to vole, koji gledaju to, ono, baš ono, nastavio si tradiciju, kad si bio mali, ostalo ti to u glavi, to ti to, vraćate u neka lepša vremena i to je to. A da pređemo sad na ovu priču od malo pre, koju smo zaobišli, zanima me šta misliš o čuvenim Forex i ostalim traderima koji se slikaju sa velikim lepezama para i... Nervira me kraj pitanja, samo čekam da ga zaustaviš, šta se ne nervira. Užasno, odmah, protiv toga, protiv tih ljudi, koliko ja trujem ljude da kockaju, koliko sam ja zao, iako na svaku, u svaku ulici imaš 4 kladionice, to je ono što ti kažem, ne krivi igrača nego igru, to koji krivim te ljude. Ne volim to, ne volim to što ja vidim, ne volim neke pare, ne interesuje mi ništa sem rada, znači ono, ajde, dođi pravi mi priču kako da me naučiš da ustanem sutra ranije, da legnem se večer za zaspim, da ustanem, da ceo dan iskoristim, da uradim nešto pametno, korisno za sebe, za svoje ljude, za svoje gledalce, da iskoristim dan, da istimim, istrimujem, to me nauči, to ću ti platim koliko hoćeš, jer očigledno nisam dovoljno sposoban da sam sebe pecnem na nivo, da se upalim na 100% da radim, da budem ono 100% posvećen svom poslu sebi, nego da mi ono slikaš, brate, kao onaj debilčina, onaj gym trader, dođeš da mi slikaš buraz, ono, ADMR 100K, koji je kupio, ono, došao ovde pa na Banom Brdu otišao našu čovjeka za 300 evra, lupa mu je kupio, da je kao ADMR 100K. To mi je dno dna i ono, taj sa slika o lakim parama. Što neko nema da uči decu da prodaje drogu na ulici? Ti nemaš nikada da čuješ, idite decu, dilujte drogu. Jer tebe diler, ono, i u pesmama će da ti govori nemoj da radiš, jer svaka pesma ima isti kraj, Morija, Racija, Kortel. Zatvor te čeka, gotovo, seku te, ide sloboda iz... A tebe taj mental tamo...
Forex degenerik, ono uči kako treba da su to lajke, da on zna sve ovo, ono zna sistem. Pogledaj par, evo, ja sam pogledao par intervjua stranih, par podcasta, gde ko, ono, gde ti bukvalno čovjek priča kako je sve to najgore. Sve, po njima je sve najgore, ne valja trade, ne valja kupovati. Tebi je rat sad u svetu, svašta se nešto dešava. Zadnjih par godina kad je počela korona, generalna situacija u svetu se mnogo pogoršava. Ništa nije stabilno. Sve je skočilo. Od goriva do grafičkih karti, do kriptovaluta koje su pale. Je li tako? Koliko je bio Bitcoin, koliko je sad? A sve je valentno, vrlo skače, pada. Pada, skače, non stop se nešto dešava. Pa preti novi sukob, pa evo u Turskoj katastrofa. Pa ovo, pa ono, sve nešto loše se dešava. Pa snimci koji kakvi NLO gluposti po Americi, znaš ono, sve nešto ružno. Ja, ajde, vrati film 5 godina unazad. Pa opet su bile neke lepe vesti. Opet nešto lepo se dešavalo. Sad opet samo nešto vrte oko loše. Pa skočio standard. Mleko 250 dinara košta mleko sad. Litar mleka. To normalno. Sve je ono u problemu nekom. Sve se, po, sve po, ono, neka su dve jelkice na pumpi bile 200 dinara. 250, sad, babo gam. 250 dinara. U šupičku, razumeš? Ti dam za bubble gum. Znaš, ono, sve se nešto pogrešalo i onda ti se pojavljaju ti likovi koji te truju tom nečim, ono, ne, nešto. Dojave, analize, trade, to. Ne znam, opet kažem, ovo je moje mišljenje. Možda postoje ljudi u svetu, postoji sigurno. To je budućnost, to stoji. Tvrti stojim, što bi rekli. Znači, postoje ljudi koji se razumeju. Ja ne volim samo kad ti dođe Balavac 16 godina i ubeđujete da on zna. Pa evo, pojavilo se novo, evo sad su bacili ovaj SNMA, ono, marketing, onaj, digitalni, socijalni, imaš to, kako zove, ne znam, ono, ona budalaština, pa imaš ono, kad je bio, dok je bio Tate na slobodi, ima si ono foru za University njegov, ono što su pumpali, ima si onaj, znaš ono, za tekstove, da rokaš. Hustler University. Da, ali si imao 5-6 nekih metoda da radiš nešto, da prodaješ, da praviš pare. I lupam, jedna metoda ti je bilo da te uči, da, ono, kao za freelance, učite šta, kako treba, znaš, kako treba se postaviš ovo, ono, ajde, okej. Okay. Cene. Pa si imao ono nešto drugo, znaš, ono, imao si 6-7 nekih ovaj, stvari gde si ti kao mogao da napraviš pare, da radiš. Opet kažem, dosta ljudi je napravo pare na tome, dosta ljudi u tome. Ja samo smatram da masa ljudi koja se plasira kod nas da su s kameri, poput tog mentola. Koga? Andrew Tate-a? Ne, Andrew Tate-a, GM Trade-a ovog, ADMR 100K. Znaš, ono, imaš njega, brate, imaš tako sad. Neću ni da imenujem, da dajem njima nešto na vrednosti kod 100 mentoli, kod 100 ljudi nebitni, razumeš. Kažem ti, većina tih ljudi ti ima 500.000 prati s Instagramu, ali lajkovali su Djogo, Zvonko, Dane, Mane, Joja i ostali. To ti je to, brate. To Joja je sve, Branje. Sve, Joja Branje. Sve ti govori o tome. Znači, sve ti govori o tome, brate. On ima naš ono 2000 lajkova po slici, ono, druže, na slica, kad slika ti je Lambo, ono, Porsche, Honda. Honda. Pa jebota, razumeš što ću ti kažem? To ti je, bre, samo pogledajte, bre, ja ti kažem, samo kad bre zaupitanje na njih mreže, pogledajte malo odziv ljudi, komentare ljudi, pogledajte, bre, tu neku statistiku koja je, bre, prva ispred očiju, pa onda dalje se raspituju, ali dobar, ili nije, koliko košta i šta. A tips? Tu isto sam poradio toga. Probao sam kao klinac relativno mlad, uložio sam pare, na nuli sam se izvukao, ništa dobro nisam doneo, stres, nerviranje, neće ti neko ko u Paragvaju do 6 ujutru se tuče po kafani i ide da igra utakmicu, ono, koja je u 9, i kvota na njega je iz X-a u ne znam šta, 50, neće ti napraviti milione, jer se tuku u kafane do 6. A neko ti je tamo rekao da uplatiš da gledaš svojih 100 eura zadnje koji si imao i nadaš se nečem da čekaš. Kupio sam 5-6 puta dojave u životu. Ali to nisu kao dojave sad. 5-6 puta sam ja kupio dojave. Dojave, da. I uzimao sam analize od tipstera. Postoje sajtovi i strani, dosta tipstera koji rade kod nas, u to vreme smo, tad ja i moje društvo provalili, od koga kupuju to? Postoje sajtovi strani gde oni kupuju to i prodaju. Samo što on tamo to plati, lupam. 5 dolara, a ovde nije proda 5, za 50. Nije 5, prvo kupaj, plati 100-200 dolara najjaču. Ovde proda za, ne znam, 1000 po utakmici. Imao sam, bukvalno me kenjalo, evo ja sad ću reći ljudima, pre 5 godina, drugar i ja, evo, koji juče ne bilo. Tačan rezultat, 2-1 Anderlecht proti nekoga. Plaćujem 5000 dinara. Uzeo čale, pa klinac bio. Prodajem drugaru, ne znam, da 1000-2 dinara, i on guraj, 5000, evo, s mesta se ne pomerio. 2-1, 89. minut, penal za Anderlecht. Maše penal. Prođe. Nije na Bore Kotiš, sa sirom. Majke mi, da li je to, a prevaran čovek. Kenjalo me samo.
čovjek prevarant na Fejsu, to je bilo doba Fejsa, kamer neki, način, si mi prodao, si mi... Jer evo ovako matematički gledano, jer ja radim u sa, ja sam nadio te mafije da nameštam, ja sam ja, ne bi, ja sam ja rođak nekog od tih ljudi, što bi ja bre prodavao duelu, kome bre za 50 evra, drko se po internetu, čuto bi bre pravio bi pare, roko bi, uplaćivo bi, i onda bi ono te pare trošio i glumio da sam ja naučnik. Ko bi se hvalio time? Ko bi radio to? Ko bi bre radio bre očekuje kakve članarina od po 10-20 evra mesečno po utakmici ne bi? Evo je situacija jedna, meni se javio jedan momak za sponzorstvo i rekao mi da ako mu napravim reklamu, da će da mi da VIP premium ulaz na njegovo ovo. Ja sam mu rekao, neću brate, hoću samo pare, ali to je VIP premium, ovo košta 500 evra, kao, pa dobro, brate, odlično, uplati ti pare na to, pa mi pa daj... Pa mi daj, kad moraš da dobiješ, da. Ne znam, to je, bre, sve nešto što je, ne, to nije, znaš ono, to ti nije baza. Znaš šta je baza? Kad ti ne voliš školu, ali završiš fakultet. Pa imaš nešto u životu. Ko je kladionica, čovječe, ti zavisiš, znaš ono, kažem ti, zavisiš od ljudi koji su, ono, negde tamo, neke kladionice, ti, to je ono, možda trenutno, momentalno, da je to, da svako proba, ako misli da to leba ima. Ja sam lično protiv toga. U to neko vreme sam se izvukao na nuli i to je to, eto, ja opet mislim, ako već hoćete da se kockate, ako, znaš, ako voliš kocku, probaj nešto drugo, nemoj to, nemam pojma. Neko voli, opet kaže, neko si opari, pa okenja ga, zaveže 5-6 puta prođe. Da, naravno da tips nije isto što i dojava, ali ovaj, opet nije to, po meni, bez veze ono, rešenje. Bolje ulažite onda u kripto, jebote, ono, plaću i idi, nađi nekog pa probaj da, ono, slušaj nečije signale, pa probaj tako nešto. To je taj kripto je budućnost, to je nauka. Kladionica, tip i analiza nije nauka. Sedim, analiziram 11 igrača, kako ko igra, da mu se digo kurac, da potrči, da znači da da go, da li da tipujem na njega, na tim protiv. To je nebuloza, da je, znaš. Pa slepo veruješ nekom ko ne znaš kako se zove preziva, bre čovječ. Prodaj ti bre, kako zove se bre, ono, malo zorka, malo, ono, malo motorka, tips, dojave, buras. Pa ti ne znaš kako se već čovjek preziva, on ima 3000 pratilaca. A i da je tako, možda da se prave pare od toga, ne bi, ne bi kladionice... Ne bi moj čale radio svaki dan, opet sam sunuo. Nego bi sedeo kući, toko tikete i sastavljao, pa naravno, vrati. A i ne bi kladionice bile na svakom ćošku svaki dan ova. Kuća uvek dobija, brato, evo ti po svaku ulicu po 3-4 komada. I to više nisu kladionice, sad su slot klubovi. Zato treba bude doktor Čiša koja sam deo kuće, ja uvek dobijam. Razumeš, to je fora. Zato... Ja se za to borim, prvo.